Ćao, zdravo, sam Nenad Dodanović i danas ćemo da pričamo o novoj Camtasiji. Da, Camtasia 9, dakle, ovo je njen interfejs i poprilično se razlikuje po tome što su sve vrste medija izbačene sa leve strane, kao što su media, annunciations, transition, behaviors i tako dalje. Nova Camtasia je malo zahtevnija od prošle verzije, tako da sledeća stvar što će vam biti potrebna da biste pokrenuli Camtasiju je Windows 7, 8 ili 10, naravno 64 bitne verzija, dakle 2 GHz vam je potreban procesor i dual core minimum, 4 GB RAM-a, preporučivo je 8 GB RAM-a, 2 GB hard diska i display dimenzije 1024x768. Biće vam potreban Microsoft Net Framework 4.6.0 ili novija verzija. Dakle, to su neke osnovne stvari što su vam potrebne da biste uopšte koristili novu Camtasiju. Sad, kad smo to sve naveli, da pokažemo neke promene na ovoj Camtasiji. Dakle, ubacit ćemo neku vrstu medije, evo, ovako, i jako dobra stvar je što samo možete da prevučite, dakle, evo, i podesite kako sami želite. Dole vam se nalazi sve što vam je potrebno, dakle, ovaj dole je timeline, sad ćete vidjeti kako to funkcioniše. Imate takođe ovde sa desne strane library, tačnije desne strane od media bina, dakle tu ima jako dobrih, na primer, pozadina, samo dupli klik i on vam izbaci, to jest prikaže šta je ta pozadina. Onda imamo ikone, medija i tako dalje. Motion graphics su jako dobri, to su gotovi kao templeti koje možete da koristite, recimo tako nešto, ili ovako low third je kada mi izađe ovako. Sad recimo to doćemo da iskoristimo na našem projektu, samo ga ovako poručimo dole na projekat i vidimo. Ćao, zdravo, sa vama Nenad Dodanović i danas ćemo... Sad ovo možete takođe da izmenite kao što smo rekli, što je jako dobra stvar. I evo sad ćemo da napišemo, ne znam. Možete potpuno da izmenite što je jako dobra stvar, jer sve ovako na ekranu ne morate ništa dole da radite na timelineu nego na licu mesta. Dakle, ovo je i tako dalje. Sada, kad smo to uradili, da vidimo dok smo stigli. Da, ova dva su onda pomalo po par sekundi prenose, dok ova idu do početka projekta. To što se tiče toga, onda idemo na annunciations. Kod njih je jako dobra stvar to imamo, recimo, napišemo neki tekst, prebacimo ga takođe samo direktno ovde, ispišete svoj tekst željeni i sada hoćete da, evo, recimo da tekst stoji ovde, tako isto možete da ubacite, ne znam, strelice, možete da ubacite, ne znam, druge oblike, kvadrate, trougove. Sad ovde ide onaj blur, što u prevodu da zamutimo samo nešto, takođe samo prevučete i, kažem, jako dobra stvar što možete sve da radite ovako na canvasu, površini. Sad ovako, transitions su takođe dobre zato što takođe na licu mesta samo prevučete ovako na početak, recimo treba nam za ovaj hangout, prebacimo skroz napred i Ćao, zdravo, sa vama Nenad Dodanović. To je tako neka vrsta prelaza. Sada, behaviors. Jedna jako dobra stvar što je jako lepa, to je jako korisna za vaš, na primjer, pravite intro ili kao što smo napravili na početku. I sad napisali ste svoj tekst, raširit ćemo ga ovako da bude u jednoj liniji i nanećemo na njega, na primjer, ovaj i samo prevučete na njega. I sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Dakle, to je isto jako dobra stvar ako hoćete da privučete ljudima pažnju ili napravite neki simpatičan intro. Sada, annunciations, to smo rekli ranije što je jako dobra stvar takođe oko, na primjer, ovde možete na licu mesta isto
vidite, zoom in, zoom out. Cursor efekt, znači to da vam se vidi miš ukoliko ste koristili na, ne znam, snimali ste nešto na desktopu i da vam se vidi miš, da vam se istakne. Dakle, imate ovako žuto da bude oko njega, da bude ova crna linija, linija, crni kružić, ili ovako da samo oko miša bude belo, a ostalo da zatane. Ovdje je jako dobra stvar da ukoliko kada pričate, primjer, evo, start voice recording, on će vama sačuvati to u vrsti audija i tako da bit će vam lakše za snimanje. Mi to sad nećemo koristiti. Audio effects, dobro to znamo iz ranije verzije, dakle da uklonimo pozadinsku buku, da izjednačimo zvuk, da imamo fade in, fade out i clip speed, da ubrzamo. Visual effects, imamo također drop shadow, border, colorize, color adjustment, remove a color, clip speed i interactive hotspot. Sad, remove a color je za green screen kada koristite i jako su ga poboljšali. Color adjustment također. Evo, primer. Sada vi tu možete da ga podešavate, na primjer brightness, contrast, saturation i tako dalje. Sad, interaktivati, to je, kako da kažem, postavite kao pitanje ljudima i oni automatski mogu da odgovore na njih i tako dalje, tako dalje. I captions, tu može da vam bude kao skripta sa koje ćete da čitate i to je prilike bilo to. To su osnovne neke stvari u novoj Camtasiji i to je to. Pozdrav!